Što se bioskopa tiče, ove godine smo imali nekih 69 bioskopskih projekcija sa tom jednom koja je ostala do kraja godine. Imali smo preko 17.000 posetilaca. Očekujemo znači da se još za projekciju filma Star Wars da bude još dosta posetilaca. Projekcije će biti od 19. do 25. avgusta, decembra, izvinite, osim 24. decembra, pošto će biti tu koncert našeg ansambla. Da napomenemo i da će dve besplatne bioskopske projekcije biti 28. i 12. od 17. i 19. sati. Naravno, morat će da se dobiju ulaznice na ulazu, ali su predstave besplatne, tako da pozivamo Mališanine kad dođu da pogledaju te dve predstave. 24. i 12. sam već najavio koncert folklornog ansambla Doma kulture od 19. sati u sali Doma vojske, cena ulaznice je 200 dinara. Na koncertu će nastupiti folklorni ansambal CEO, hor, horić i polaznici škole gitare. 27. i 12. će ove godine biti Dan grada. Mi ćemo učestvovati, naš hor će uzeti učešće na toj akademiji i daćemo naravno logističku podršku kada je u pitanju ozvučenje toga. I na kraju ide novogodišnji koncert, u pitanju je koncert Goce Tržan, ovdje na trgu ispred Doma kulture. Završena je javna nabavka, zbog toga nismo ranije ni objavljivali i pričali o čemu se radi, znači da postoje, da kažemo, jedni neki novinari koji verovatno ne znaju kako idu javne nabavke, pa dolazimo do toga da očekuju, da kažemo, možda unapred ono što treba da kažemo tek kad se završi onaj zakonski deo kako je propisano. Tako da, da ćemo kao i prethodnih godina program za novu godinu krenuti negde oko 22 sata muzikom sa razglasa. Od 23 sata bi trebalo da nastupi Goca Tržan. U 12 sati, naravno, tradicionalni vatromet i koncert bi trebalo da traje negdje do 1 sat posle ponoći. Za sve to vreme kuvano vino i čaj ćemo služiti. Naravno, i ove godine apel našim sugrađanima, kako malim, pogotovo onim starijim, nemojte da bacite petarde, zaista će biti dobar vatromet i zaista nema potrebe da plašimo ni sebe ni druge tom količinom poziva koji se pojavi bacanjem tih vatrometa.